Oni najvjerojatnije, koliko imam informacija, tipa zelena kuća, krovište je otišlo, koliko treba ti rogova, dasaka i tog materijala za obnovu te kuće. E, toliko si uzmem i potpišem se pod krivičnom materijalnom odgovornošću da odgovaram za to. Doći će mi netko sutra snimiti da li sam ja uzela dovoljno tog ili manje ili više materijala i onda će netko ko bude lagao za to odgovarati, jel tako?